Anabela, ti sigurno pratiš trendove, po tebi se vidi da vodiš računa o modi, ali ovo kažem zato što ćemo, Vlado? Zato što ćemo pogledati prilog upravo iz ove sfere, gledamo šta se novo dešava kod Bate Spasojevića. I kao što ste navikli, ekipa City Newsa uvek na pravo mesto u pravo vreme. Pored mene je poznati i priznati kreator Bata Spasojević. Verovatno se pitate gde smo, u Dubrovniku, ostrvo Lopud, Lafodija Resort. Kako se tebi dopada ovde? Pa moram ti kažem da ja zaista uživam. Znači, Lopud je toliko interesantan, toliko je živopisan. Nije veliko, ali je zaista onako za pravi užitak. Kada budeš stigao u Beograd, koje će to prve reči biti koje ćeš reći svojim prijateljima? Kako si se proveo? Šta si sve video? Pa prvo ću im reći da pod hitom moraju da spakuju kofere. Ja mislim da si ti ovde i pronašao neku dobru inspiraciju za tvoje kreacije i ovo što si danas obukao, to je inspiracija ovog mora, a? Pa jeste, da. Zaista more pune nekako baterije, bar meni. Šta si ti to spremio, neka nova kolekcija? Juče smo pričali. O čemu ste zapravo radili? Pa nešto kako kolekciju koju smo vidjeli na proteklom Fashion Weeku je prošlo super, 15 godina jubilej. Smo slavili, jeli, otvaranje samo Fashion Weeka. Ta kolekcija oslikanih komada odeće, printanih sa mojim slikama, ali ja sam to malo proširio, tu kolekciju, neke delove komada odeće koji su ručno rađeni za muški deo priče, pričam, tako da ćemo uraditi jedan mini photo session koji će prezentovati tu neku između kolekciju koja je priprava za samo leto. A ovo je malo, bit će prezentovano baš za ono večernje, letnje, da kažem, trenutke. A šta je to još što si spremio za muškarci i žene? Pa znaš kako, šta sam spremio, tu su jedne, zaista, da kažem, vrlo simple, jednostavne forme, ali su interesantne zbog te štampe. I da tu kolekciju svojih slika, tačnije, predstavim krajem, ajte, početkom jeseni, početkom nove sezone, tako da se nadam da ćemo i tamo uživati na toj izložbi. A koliko smo se svetu približili što se tiče te mode? Znaš kako, to ti je jako dobro pitanje. Zaista, jedan od glavnih trendova u stvari u svetu jeste Picasso, Miro, te ogromne slike koje su printane, ti vodeći dizajneri su to apsolutno must have kao zadali za ovu sezonu i to se nekako potrefilo zaista i mi ćemo da pratimo. Žene upravo žele da se to printa možda na nekim skupim materijalima i da nose za recimo neka venčanja. Mislim da je to potpuno šik i da smo se malo oslobodili tih nekih konvencijalnih momenta, u smislu sad moramo uvijek da imamo malu crnu haljinu za neko večer, pa ne moramo. Moram da te pitam samo za časopis Mogu, uskoro izlazi, šta će se sve naći u njemu? Završavamo taj četvrti broj, ali muzika je tema, dobar editorial, to što moram da spomenem, radili smo jedan fenomenalni editorial sa Draganom Kunjedić, našom poznatom ženom devojkom koja je bila svojevremeno muza Johnu Galijanu i Armaniju. John Galliano je pravio specijalno za nju, recimo, venčanicu. Još jedna više inspiracija za novu kolekciju koju je Bata Spasojević pronašao upravo ovde na ostrvu Lopud, a mi ga sada ostavljamo da uživa do povratka u Beograd, gde će sve to i realizovati.